Baš me zanima što rade moji prijatelji Ninja Mace. Gdje ste Ninja Mace? Ninja Mace... Tu ste Ninja Mace. 1, 2, 3, 4 Ninja Mace ima. Bok Ninja Mace. Bok. Mi smo Ninja Mace, imamo super moći, mi smo tajne ninje. Tajne ninje, kako to? Znači imate super moći, pa koja je tvoja super moć, Ninja Maco? Moja super moć, malo šampala, je da mogu letiti. Vidi ovo, tu sam odletila, ali inače ti ja jako letim s balonom. Ja sam tajna Ninja Maco. Viš, lijepo sam odletila. Super tajna moć. A koja je tvoja tajna moć, Ninja Maco? Ja sam Ninja Maca, majstor nestanja. Sad ću nestat, Lea. Dobro, čekam, nestani, ali prvo moraš, Lea, okrenuti se i ne gledati da ja nestanem. Dobro, okrenut ću se i broj do 10. Ok, ja sam pala malo, pa danas svi padamo. Dobro, brojim do 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gdje je nestala Ninja Maca? Gdje je nestala? Di si? Sakrala sam se. Dobro, ovo je majstor nestanja, nju nećemo dirat više. A ti, Ninja Maco, šta ti dobro radiš? Ja sam jako pametna Ninja Maca, Lea. Vidi sad ovo. 2 i 2 su 4. Wow, Ninja Maco, jako si ti pametna. Jako ja padam. To mi malo. Lea, padavica. Jedva sam ostala na nogama. I da vidiš sad ovo, i sve znam i o mobitelima. Gle ovo, Ninja Maca zna upaliti mobitel. I stisnem tipkicu tu. I mobitel se upali. Ja sam jako pametna, sve znam. Dobro, a ostala si još samo ti, Ninja Maco. A koja je tvoja tajna moć? Moja tajna moć, ja sam jako zgodna i slatka. Mada, pa daj mi pokaži. Dobro, evo gledaj, vidi ovo. Samo malo. Vidi me kako sam zgodna i slatka. Jako sam zgodna i slatka. Wow, super, bravo, baš ste odlične Ninja Mace.